Posao forenzičara zahteva od vas kao čoveka da idete na lice mesta i da pronalazite i fiksirate tragove na samom tom licu mesta. Nikad vi u praksi ne očekujete da će vam se desiti bilo šta, zato što se sve, dok vi dođete na lice mesta, završi. Kada dođete na lice mesta, vi ste kompletno opušteni, vi pronalazite i fiksirate tragove, radite pažljivo, radite temeljno i možete da radite čitavu noć, čitav dan. Koliko je potrebno, vi toliko radite. I nikad, apsolutno nikad ne očekujete da će vam se nešto loše desiti, odnosno da ćete doći u poziciju da vam neko nanese povredu ili da budete povređeni ili ranjeni. Ne očekujete naravno životnu opasnost, ali meni se i to desilo. 30. novembra 1993. Tašmajdanski park Maderu i Lazu Bombaša nikad neću zaboraviti. Samo sticajem srećnih okolnosti po mene, naravno, ja sam tog dana preživao. Moja smena počinje u 19 časova, dolazimo na posao, svake večeri, ko prvi dođe u smenu, obično kuva kafu, zato što je prvi došao na posao i mi, ostali koji dolazimo, sedamo, pričamo, pijemo kafu i čekamo da idemo na posao, da radimo neki uviđaj. U 19:30 dolazi kolega iz 8. odeljenja Panić i kaže meni, ajdemo Ristiću, na urgentni centar je primljeno lice sa teškim telesnim povredama, odnosno prostrelom leve potkolenice. Ono je preveženo iz Tašmajdanskog parka. Naravno, pakujem opremu, spremam se i krećemo na urgentni centar. Uvek smo tada vozili službene zastave 101, odnosno takozvane popularno kečevi. Sa tim autom smo obično išli na uviđaj. Mi dolazimo na urgentni centar da bismo obavili informativni razgovor sa tim licem. Na prijavnici uvek smo imali dobre kontakte sa osobljem, sa medicinskim sestrama koje su vršile prijem i uvek smo imali jednu knjigu u kojoj mi sami pogledamo ko je upisan, iz kog dela, odakle dolazi i po toj knjizi smo se upravljali. Odatle iz prijavnice idemo direktno na šok B da sa njim obavljamo razgovor. Tamo nailazimo na lekara i pitamo da li možemo da obavimo sa čovekom razgovor, da li je u svesnom stanju. On kaže da, on je u svesnom stanju i čeka da obavite razgovor. Radi se o Vladimiru Jovanoviću, 1974. godište i rođen je u Beogradu. Bio je uplašen, bio je sav bled, rana mu je već bila sanirana, zavoj je bio oko nogu, ali je bio povređena njegova leva potkolenica. Od lekara smo zaključili da se radi o prostrelnoj rani iz vatrenog oružja. Kolega Panić ga je pitao šta je to bilo. On je odgovorio da se šetao oko 19:30 časova u gornjem delu Tašmajdanskog parka, takozvani Mali Taš, ispod Pravnog fakulteta, stazom, kada su na njega naišla dva NN lica. Dva muškarca i rekla mu, imaš izuzetno dobru jaknu od jelenske kože, da li bi bio ljubazan da nam je skineš, da nam je daš? On je rekao, momci, pa nemojte vi mene da zajebavate, kakva bre jakna. I jedan od njih tada vadi revolver i puca u pravcu njegove noge. Nakon toga i jedan i drugi mladić se udaljavaju u nepoznatom pravcu, odnosno beže prema ulici Starine Novaka. Tu smo mi sa njim obavili taj razgovor na okolnosti ovog krivičnog dela. U pitanju je bio tada razbojništvo, odnosno kada se upotrebi vatreno oružje u takvim situacijama, onda se to delo tretira kao teški slučajevi razbojništva i razbojničke krađe. Ta jakna njegova, zaista kada smo pogledali, je izgledala dobro, to je od prevrnute jelenske kože i u to vreme verovatno je koštala 200 do 300 maraka, ako ne i više. Tada je 93. godina, novembar mesec, 30. stravična inflacija, svaki dan su cene rasle, svaki dan su skakale, tako da je tada u to vreme 10 maraka mnogo vredelo. Neko je u to vreme, znači od prolaznika koji je video šta se desilo, odnosno video
događaj, otrčao je tu do najbližeg restorana, pozvao je hitnu pomoć, hitna pomoć kod pravnog fakulteta je došla, pokupila ranjenog mladića i prebacila ga na urgentni centar na dalji pregled i dijagnostiku. Završavamo razgovor sa njim, ja i kolega kaže sada meni idemo na lice mesta da obavimo uviđaj, da vidimo šta tamo ima od tragova ovog krivičnog dela. I mi krećemo i dolazimo u ulicu Beogradska. Parkiramo tu na trotoaru sa desne strane automobil Zastavu 101 službeni. Ja izlazim iz automobila, uzimam svoju opremu, uzimam fotoaparat i krećem prema parku, a kolega ide direktno da obavi razgovor sa policijskom patrolom koja je u to vreme obezbeđivala tu lice mesta. On priča sa policijskom patrolom, ja spustam neseser na betonsku stazu i foto opremu i prvo što radim je da razgledam lice mesta, da pronađem tragove sa rukama u džepovima. To je prva faza uviđaja gde vi na uviđaju dolazite bez ikakvog diranja, pomeranja, faza takozvana sa rukama u džepovima. Pregledate lice mesta i ja nailazim na tačkaste tragove krvi na jednoj od tih betonskih staza. Vraćam se, uzimam fotoaparat, pošto drugih tragova nije bilo nikakvih čaura, nije bilo projektila, iako je ovde bilo upotrebljeno vatreno oružje. I sad, pošto mi ne znamo priču da li je pucano iz pištolja ili revolvera, ja pretražujem lice mesta, ali ne pronalazim ni projektil, ni čauru. Znači, jedino trag krvi tačkastog oblika i to mala količina tog traga krvi. Uzimam fotoaparat, fotografišem lice mesta, znači prvi snimak, drugi snimak i čujem, preko puta čujem pucnjeve u parku. 2 do 3 pucnja. Po mojoj proceni, pucnji su dolazili iz Tašmajdanskog parka, bliže restoranu Madera. Pogledao sam kolegu Panića, rekao mi je pakuj opremu, idemo hitno. Nisam ga pitao uopšte šta se dešava, on je pratio situaciju, verovatno i video šta se preko puta dešava, zato što ja sam bio skoncentrisan na uviđaj, uzimam fotoaparat, ubacujem u torbu neseser i bacam ih pozadi na zadnje sedište. Stavio sam opremu, sedim pored i negde, znači kod Madere, idemo velikom brzinom, zima je, ulica je zaleđena, znači 30. je novembar. Jednog momenta ugledao sam čoveka koji izlazi iza drveta, uperuje pištolj prema našem automobilu i puca. Kad se čuo pucanj, kolega je kočio, pošto je bilo klizav kolovoz, auto je počeo da šeta levo-desno. Ja sam se sagao da se zaštitim i prirodna je reakcija. Izvadio sam pištolj i onda sam repetirao, ubacio metak u cev i ispalio 2 metka u pravcu njega, odnosno u pravcu ovog mladića. Osjećaj je strašan. U tom trenutku vam se čini da je to večnost. Mrtva tišina, nigde se niko ne čuje, ništa se ne čuje, apsolutni mir. Auto se tad zaustavio, on je krenuo prema automobilu i meni je u glavi jedino to da ne priđe vetrobranskom staklu, onaj mrtvi ugao, da ne mogu da ga vidim i da me tu ubije na mestu suvozača. Pokušavam da izađem, znam da moram da izađem, otvaram ručicu malim prstom od keca, međutim, kao kod svakog keca u to vreme, velika mana jeste ta što je ručica bila na pola polomljena. Tako da sam ja pokušavao 2 puta da otvorim, a onda sam upotrebio dodatna 2 prsta, otvorio sam vrata i krenuo prema njemu. On ide prema meni, znači, drži pištolj uperen u moju glavu, ja izlazim sa svojim pištoljem i na nekih pola metra ja čujem kako klikće cak. Znači cak, mrtva tišina, čuje se taj zvuk i onda dolazimo do kontakta. Ja ga mojim rukama gore guram pištolj njegov, njemu pištolj ispada iz ruke, ja ga čistim dole nogama, pritrčava kolega Panić i zajedno ga lišavamo slobode. On pada na leđa,
Mi smo prišli, lišili ga slobode, stavili mu listice i tog momenta je došao i ranjeni kolega i još 5-6 kolega sa njim. Njihova priča ide da je Milan Lazarević, odnosno onaj Laza Bombaš, koga smo pomenuli, te večeri u Tašmajdanskom parku sa još jednim kompanjonom sačekao ovog mladića o kojima smo pričali i izvršio je nad njim razbojništvo. Pucao mu je u nogu, a nakon toga se udaljio u nepoznatom pravcu. Patrola, u to vreme brigada milicije, koji su radili po akciji Maska. Akcija Maska je bila u to vreme svakodnevna, zato što se u tim teškim danima, kada je inflacija bila velika, kada je takvo vreme bilo, razbojništva su bila svaki dan uobičajena. Mi smo u toku smene imali po 3-4 razbojništva u toku noći, gde su stradale apoteke, gde su stradali kiosci, nisu birali kako ulaze, a Maska se zvala zato što izvršioci narodom prilikom izvršenja takvog krivičnog dela obično su nosili one kapuljače sa maskama. I oni su radili po akciji Maska. Primetili su 2 mladića koji se šetaju stazom u Tašmajdanskom parku i naravno oni su krenuli da ih legitimišu. Pri legitimisanju kolega im je tražio iz patrole ličnu kartu, oni su rekli nema problema, Milan Lazarević hvata se rukom za džep i umjesto lične karte on vadi revolver i puca u pravcu kolege i ranjava ga u levu podlakticu. Nakon toga beži prema Maderi, prema Bulevaru Revolucije sa namerom da pobegne preko Bulevara Revolucije u to vreme sa svojim kompanjonom koji je bio sa njim i da pobegne, znači, u nepoznatom pravcu, da se sakrije. Tom prilikom kolege, naravno, dok su se snašle, znači, u takvoj situaciji, pošto nisu, naravno, očekivali da će neko tako da postupi, oni su pucali i trčali za njim, ali kada su videli naš automobil u kojima smo bili ja i Panić, pod rotacijom, oni su stali i čekali su da vide ishod cele ove situacije. Prilikom te pucnjave od strane kolega, isti taj Milan Lazarević je bio ranjen u nogu, u desnu potkolenicu. Nakon toga, kada je on pao, kada smo ga savladali, vezali, ja sam prišao u automobilu, izdvojio sam se iz te grupe, šetao sam i razmišljao. Da li je to tačno da je on zaista opalio taj jedan metak koji mu nije eksplodirao, odnosno kapisla mu nije eksplodirala na metku, ili se to meni usled velikog adrenalina, usled velikog straha činilo. Bila je mrtva tišina, ja prilazim revolveru koji je bio na betonu, stavljam rukavice, naravno, uzimam revolver, otvaram ga i u burencetu od revolvera Smith Wesson bilo je 5 metaka. Od toga kad sam otvorio bilo je 3 ispaljene čaure i na jednom od metaka se jako dobro vidi trag udarne igle. Znači, njemu metak nije eksplodirao, odnosno nije se aktivirala kapisla. Da se aktivirala kapisla, ja danas sigurno ne bi bio živ. Kada smo završili to hapšenje, kada je Laza Bombaš, u stvari kada je ovo NN lice savladano i vezano, mi smo pozvali drugu ekipu, druga ekipa je došla i preuzela uviđaj, pošto smo mi od tog momenta oštećena strana u celoj ovoj pucnjavi, odnosno u ovom krivičnom delu. Ovde se radi, naravno, o krivičnom delu pokušaja ubistva. Prilikom pretresa kod njega je pronađena lična karta koja je naravno bila falsifikovana na ime Zorana Mirkovića iz Novog Sada. Prilikom pretresa još smo pronašli u njegovoj jakni i ručnu bombu koja je bila zapakovana fabrički, jedan perorez, 2 kompleta nekih ključeva i grožđanu mast. Zima je bila pa je možda su mu ispucala usta pa je trebao da namaže ta usta. Pitam se šta će mu ta grožđana mast, ali najinteresantnije je to što je kod njega pronađena bomba, ali pošto se radi o Lazi Bombašu,
i normalno je da bude kod njega pronađena ručna bomba zapakovana u celofanu. A kako je ta bomba i zašto se on zove Laza Bombaš, zašto mu je nadimak Laza Bombaš, saznaćete malo kasnije. Hitna pomoć je u međuvremenu došla, prebacila je ovo NN lice na urgentni centar i naravno ekipa koja je došla kod nas da obavi razgovor sa povređenim kolegom, da obavi razgovor sa nama i krene na urgentni centar da obavi razgovor sa izvršiocem ovog krivičnog dela i da utvrdi njegov identitet, o kom se radi. Oni su otišli, znači, na urgentni centar. Pošto su prvo tamo otišli, sa nama su obavili razgovor u prostorijama 29. kod nas, što to nije sporno. I kada su došli, oni su rekli da se radi o Milanu Lazareviću, rođenom 1970. godine, da je iz Valjeva i da je imao falsifikovanu ličnu kartu na ime Zorana Mirkovića. Međutim, po obavljenom razgovoru sa njim, on je rekao svoje pravo ime i prezime i onda sam ja pozvao šefa dežurne službe u Valjevu i pitao da li vam je poznat Milan Lazarević. Prvo što je kolega pitao, kaže, to je lik koji je nenormalan, znači to je budala. Ima li ko mrtav ili ranjen od naših kolega? Kada mi je to rekao, ja sam se tu usledio, a zašto to? Kolega, kako? Mislim, pa vi kao ne znate sa kim imate posla. 2 nedelje pre toga on je bacio 2 ručne bombe u kafiću u Valjevu gde je bilo više povređenih lica. I tom prilikom je takođe pucao iz pištolja ili revolvera u kafiću i nakon toga mu se iz Valjeva gubi svaki trag. Sledi nastavak ove priče da je on prilikom izvršenja tog krivičnog dela, da bi pobegao od policije, da bi se sklonio, došao u Beograd. Saznalo se naravno ko je njegov saučesnik, to su inspektori proverili, ali ja to nisam saznao, niti me interesovalo. On je pobegao preko Bulevara Revolucije, sakrio se i verovatno je posle 10-15 dana uhapšen. Kada je rekao gde se on nalazi, verovatno je on uhapšen. Znači, to je sada za mene ta činjenica u tom momentu ko je taj drugi čovjek bila minorna, beznačajna. Meni je bilo važno da je on uhvaćen i da smo mi prošli jako, jako dobro, da sam sticajem srećnih okolnosti izbegao metak i da, što moje kolege, nažalost, u prethodnim akcijama i posle toga nisu imali sreće. Znači, neki su izgubili svoje živote vršeći odgovoran posao, radeći policajca, dali su i svoje živote u lišavanju slobode opasnih kriminalaca. Sva naša sreća, i mene i kolega, što je njegova bomba bila lepo zapakovana u celofanu u džepu, što mu nije bila spremna da je aktivira i baci. Da je on imao ručnu bombu koju je mogao odmah da baci na nas, ili da je imao pištolj umesto revolvera sa 15 metaka, situacija bi sigurno bila mnogo, mnogo teža, mnogo tragičnija po nas. Međutim, opet je sva sreća što je ta bomba bila zapakovana i što je on imao revolver sa 5 metaka, inače danas ja sigurno ne bi pričao ovu priču. Uveče, naravno, kad sam se vratio, kada se vratimo sa terena, mi sačinjavamo svoje beleške. Ja sam pisao svoj kriminalističko-tehnički izveštaj i tog momenta, pošto naravno nije bilo mobilnog telefona, zove me supruga od kuće sa posla i pita jesi ti video šta je ovo u bulevaru, ima neki auto sav izrešetan u bulevaru, da li znaš da nije neko od naših, ko je bio tamo, iz koje stanice su ti policajci? Ja naravno kojima nemam pojma, otkud bi ja znao, tu sam u 29. radim nešto što mi je od juče ostalo, da bi sutra ujutru kada sam došao iz noćne smene, ušao u stan, izvadio pištolj tetejac, poljubio u cev i rekao, tečo, ti si mi spasio večera život, da tebe nije bilo,
ja sigurno ne bi bio živ. Za ispoljenu hrabrost prilikom lišavanja slobode ovog opasnog kriminalca, ja i kolega koji smo učestvovali u ovom događaju, nagrađeni smo pištoljima od strane ministra unutrašnjih poslova, u to vreme je bio Zoran Sokolović. I naravno još u to vreme novčanu nagradu, pošto je tad bila velika inflacija, u vrednosti od 350 milijardi dinara od gradskog sekretara tada, odnosno načelnika beogradske policije tada, a kada sam ja to otišao da pretvorim u marke, to je bilo negde oko 3 maraka. Eto, toliko je mogla da košta glava jednog policajca u to vreme. Vraćajući se na ovu priču, analizirajući sve ovu situaciju godinama kasnije, ja sam došao do zaključka da je Milan Lazarević 100% antisocijalna ličnost. Jer po izlasku iz zatvora on je nastavio da se bavi kriminalom. Njega zatvor nije resocijalizovao. Ali ono što je zaprepašćujuće u celoj ovoj situaciji je sam proces suđenja na kojima sam ja učestvovao, naravno, i kaznu koju je on dobio za takva teška krivična dela. Zamislite vi, on je tog momenta uradio 3 teška krivična dela. Prvo, ranjavanje momka u parku, to je teški slučajevi razbojničke krađe i razbojništva, za koje se dobijala minimalna kazna od 5 godina pa do 15, 2 pokušaja ubistva, prvo nad kolegom koji ga je legitimisao, a zatim i pokušaj ubistva nadamnom i nad kolegom Panićem koji je bio u tom slučaju. On je na suđenju dobio samo 7 godina zatvora. Zamislite vi sudstvo u to vreme i zamislite vi za takva teška krivična dela da on dobije samo 7 godina zatvora, koje je sa lakoćom odležao. Prosto možda je i dobio još i neko pomilovanje usput, nisam pratio slučaj. Ali posle toga je izašao i nastavio je da se bavi kriminalnom aktivnošću. Tako da je 2009. godine kao organizator kriminalne grupe, odnosno vođa kriminalne grupe iz Valjeva, organizovao i učestvovao u ubistvu Željka Đedovića iz Valjeva. I verovatno se i sada nalazi na odsluženju kazne zatvora. Također, osim ovog ubistva, cela ta grupa 2009. godine bila je osuđena i za nedozvoljeno držanje oružja i municije, eksplozivnih sredstava, reketiranje, iznude, ucene i ko zna šta su. Ne postoji krivično delo koje nisu radili. Znači, sva teška krivična dela njihova grupa je radila, naravno na čelu sa njim. Što i dokazuje moju teoriju, odnosno moje razmišljanje i moju teoriju da se ovde zaista radi o rođenom kriminalcu, rođenom patološkom tipu, koji nema ni savest, ni kajanje, ni empatiju prema ljudima. Zaključak svega ovoga jeste da se ovaj ceo događaj odigrao bezbolno. Bezbolno za mene, za Lazarevića i za sve ostale učesnike ove pucnjave. Bolje je što se tako završilo, bolje je što niko nije naravno stradao u tom, tako da je to najbolja situacija koja je mogla da se desi tada. A moglo je biti mnogo, mnogo gore. I na kraju, sve te priče, opet ide ona priča, kriminalci zapamtite. Znači, nema savršenog zločina. Nemojte da se zavaravate. Ima samo loše odrađenog uviđaja. Ali to opet zavisi od nas. Pitanje je kakva će vam sreća biti. Da li ćete proći ili nećete proći kada vršite ta teška krivična dela, ali ja garantujem da će biti pronađen svaki vaš trag koji ostavite na licu mesta.